bez posla, osuđivan, izjavljuje dve tačke. Izjavljuje da je ovo nameštaljka. Lako. Molim vas lepo, ove kesice su mi utrpali u tašnu dok sam igrala na podijumu. Ona hoće mambo. A si si, ona hoće mambo. A si si. Dečko, ovo je sud, nije disko, sedi. Si. Zlatnici su moji i hoću da mi se vrate. Ove kesice možete da zadržite slobodno. Jer čuješ ti šta ja tebi govorim? Da, izvolite. Ovde i ja postavljam pitanja, ti odgovaraš, je li ti jasno? E, imam i ja jedno pitanje. Ko je ova gospođa ovde i šta ona tu radi iza mojih leđa? Ova gospođa ovde ne radi ništa. Pa što je onda došla? Došla je da pita koliko ima sati, stao je sat, pa je došla da pita koliko ima sati, ili ima poverenje u mene, nažalost, moj kasni Zoricin žuri. Pa te ja molim, dečko, da mi kažeš koliko kod tebe ima sat? 11.23. Je li vam tačan? Jeste. Lep sat. Gde ste ga kupili? Poklon. Od koga? Od dečka. Dakle, ovde je sada 11.23. 24. A u Tokiju? Molim. Koje vreme sad u Tokiju? Sati. Da, sati. Ako možete da nam kažete. Otkud znam koliko je sati u Tokiju? A u babušnici? Šta? Koliko je sada sati u babušnici? Šta je bre ovo? Ne znate. Pa ne znam ni gde je to. Ne znate gde je New York? Normalno da znam. A da li biste bili ljubazni da nam kažete koliko ima sad sati u New Yorku? I ko se sad ovde drogira? Gospođo, on ne zna. Da li biste možda vi mogli da nam pomognete? Pokušat ću kolega, ako mi omogućite. Gospodine, skinite sat. Zašto? Daj sat ovamo. Ako sam dobro pribeležila uputstva gospodina Stojkovića, na zadnjoj strani sata upisnuto je handmade, što znači da je sat ručne proizvodnje. Tu je. Sa leve strane nalazi se malo dugme. Tu je. Pritiskom na njega dobija se vreme u Tokiju, to je crveni kvadrat u gornjem delu. 23.27. Sledećim pritiskom na isto dugme dobija se vreme u Njujorku, to je zeleno polje u donjem delu. Evo ga. A vreme u babušnici je isto kao i na terazijama, što znači 11.27. Njegova majka iz babušnice. Čija majka je? Majka gospodina Tihomira Stojkovića, koga ste vi opljačkali, kad i benzinsku pumpu, gospodine Kovačeviću. Izvinite, gospođo, ali ja u životu nisam... Vi ili vaši saradnici. Evo, ovde su telefon i adrese komisiona gde je Tihomir kupio sat. A taj crveni končić, to je Tika vezao protiv mađije da ga ne bi snašlo ono što ga je snašlo. Pa, gospodo, pošto sada svi znamo koliko je sati, ja vas napuštam. Kolega, hvala na saradnji.